U današnjem videu, šnitri moji, iznenadit ćemo mlađeg brata sa novim Battle Passom. Tako da, ako želite još ovakvih videa, koristite moj supporta creator kod u item shopu. Mi nećemo puno dulje, šnitri moji, lajkajte ovaj video, a sad, i naravno zaštitite subscribe, a sad idemo u video. Dobro, reci ti meni gdje ćemo mi skočit. Znači, gdje gotik... Skočit ćemo... Gdje ćemo skočit, ajde. Ovdje. Tu, u Lazy Lake. Ajdemo odmah. Ajde, ti označi kuću gdje ćemo skočit, idemo zajedno tak da pobjedimo. Da imaš veću šansu da osvojiš Battle Pass, eto. Ako pobjedimo, osvojit ćeš ga. Hoćemo tu odmah na ovu veliku kuću, odmah na tu. A? Može. Može, okej. Ti ideš nute, ja ću biti vani. Ti ideš od gora. Da. Okej, imamo ljude, imamo iste likove koji idu. Se nadam da niko neće ledat gore. I ja se nadam, da, taman ima čest gore. I misli da je KC umro. Jo. Ja sam... Ubio me skroz neko. A joj, čekaj, šuti, sad ću te ja doći dići. Ovo je stvarno unlucky. Ja stvarno nisam ništa našao jako, možeš vjerovat. Doću po tebe samo. Da uzmem nešto, čekaj. Da. Možete nešto tu. Joj, mogu sam... Ja se nadam da jes tu. A mogu si lenda, šta nisi. Nema ništa jako, šta je ovo? Sigur... Odi... Nemoj bacat bombe. Vo. Ma zašto ne? Ovaj drugi skin me ubio, ali ne znam, on je uzao meni, a ja sam... Ide mi uzeti tvoju karticu, šu. Ma, 10 sekundi. Valjda me neće ovaj vidit. Vidio me Jakove. A vidio me i ovaj. Gradi, sam... Ma ništa, pusti to. Šta su dodali? Nemoj sad pričat kada ja govorim. Dobro, ček, ja se prvo tebi izvinjavam, evo, duboko se izvinjavam, a gdje ćemo mi skočit prije nego što? Haj, rec, gdje idemo? Može? Idemo ovdje, da. Naravno da su... Kako je ovo kugla? Jako je, šta je ovo što leti? Ovo ti je... Kugla, ali ti uzni... Ovo je kotil, to je taver. To ti je unisio ko laktoš. Uzmi oružje i brzo ubi ga Jakove. Dobro, idemo dole. Pikeksa me. Dobro, idemo dole, ne, idemo ovdje. Tu. Imaš nešto? Imam, evo, ara. Okej, daj ostavi moj chest. Dobro. Ja trebam, ja, okej. Dobro, ček, uzet ću ja ovo. Šta će, aha, metkite sedi. Aj, pazim nas. Jakove, tu su. Ako želiš ovo, ako ne želiš. Čekaj. Popoče su mini. Odi, doći. Ne doći ko mene. Ovi lik je tu. Ma di je? Ma ko mene tu ovdje. Joj, tu ide drugi. Joj, sam noko Jakove. Bombom sam ga noko. E, evo. Jo. Nisam skušao da je drugi tu. Može mi. A, tamo je pucao. Jesi ga ubio? Vidim jednoga di voda. Treba spomoć. Ubio sam ga! Dočekao ga jako... A šta ja radim? Čekaj. Ili ima ljudi? Jako je, doći kod mene, ima medkit, brzo. Ne mogu. Bezim od lika. Gdje je? Ne, tu. Vidiš. Ubi ga. Bravo, mako. Dobro. Ajde, ubi. Sigurno njegov friend. Nokan. Evo ti drugi. Ne, Jakove! Pijem shield, sam se sakri, Jakove. Sad. Ne, idi tu!
Ne, Jakove, a zašto si spustio? Ovo je mogao biti dobar game. Imao sam jako malo HP-a i onda sam doći kod tebe. Ali dobro, nema vez. Idemo u novi. Da imam to. Dobro, uzmi. Jakove, moraš ih ubit. Vez kada ga ubijaš. Nokan! Jako je, dođi kod mene, dođi kod mene. Ljubio sam ga. Dođi. Uzmi ovo, popi brzo. Tebi SMG. Ništa, imam ja oružje. Dođi. Aj sad na njih. Oni se fajtaju tamo, imaju i shotgun i svašta nešto. Je što puknut možda? Ne mogu ga pogoditi. Ubio sam ga. Pazi, likovi još ima. Mrtav, ajoj, kako sam ga pogodio. To je eksplodiralo nešto. Dobro, šta? Da radiš? Uzmi si to, jako je. Ček, zapravo, mi smo vidjeli da tamo nema nikog. Šta radi tamo lik? Nemam pojma. Eno lika, Jakove. Jakove, ajmo na njeg, Jakove, dođi kod mene. Dođi, stani tu, dođi. No meni neć. Ubio sam ga. Oj, jesam pao na facu. Pao mu na facu, Marko. Jel dolaziš? Da. Ajde. Dođi samo. Jesi mi ostao? E, imaš za AR metke? Imam dosta, dođi ovdje u grmlje. Mogu... U grmlje dođi. Idem u buš, idem u buš. Da, evo. Evo, to ti je dosta. Dođi, hvala. Molim. Ajmo sad pobijediti Jakove. Ako sad pobedimo, mi smo sretni. Tako, bit ćemo sretni. Tako, bit ćemo sretni jedan i drugi. Aha, imam po pobjedu. 11 likova se ostavi. Da, ostalo je 11 likova, dođi ovdje. Više nema puno materijale. Nemoj ti graditi. Joj, ovo je problem što je ono, zatvor neki. Ko je zatvor? Ono tamo liko gore, 100% nema ništa. Dođi ovdje. To je zatvor. Dobro, dođi ovdje, jako je. Pa dođem, pratim te. To liko je, nije, to je zastava, tako, to izgleda tako. Dođi. Slušaj. E, ovako. Editaš ovo. I gledaš, gledaj kroz to. Samo editaj i gledaj. Nemoj pikat. Nek se oni tamo bore. A mi ćemo lagano ovdje čekat pobjedu. Ej, lik tamo lijevo. Lijevo odlazi od nas. De, klikni ovako da editaš. Ali nemoj ništa editat. Samo klikni i gledaj kroz to. E, snajper je prema nama, jako je, pazi se. Gledaj u nas. Znači, okej, mi smo dva, ovdje su 4. Ona je 5 i još petorica. Jedan dolazi kod nas. Jako je, dođi ovdje. Dvojica su tu. Ček. Jako je, ubi ga, ne, polako. Jako je, ubili smo ih, bravo. Dođi ovdje. Nice. Zona je tamo kod njih. Ja ću uzeti ovaj SMG. Da imamo. Jesi spreman, Jakove? Jesi znaš baciti bombom? Evo ti bomba, Jakove. Odi se gore baci. Ne! Aje, baci. No. Ja idem peske.
Bit ću ovdje. To ti pucaš? Da, polako, polako. Niko, nisam ga pogodio, gore, nikoga. Idem u zonu, idem u zonu. Idem, idem, idem. Ne, ne, ne. Da, ne, ovo je default. Pojčeš. Ovo je snajpa. To je nekud. Dolje, dolje, ko mene, dolje. Dobro, jako je tam si gradi. Nemo, ništa, nemo, nemo. Tirni leza. Aj, možeš difota ubit. Ja ću te gledat kak ti igraš. No, kad novaj. Bravo. Dobro. Odi u zonu ako želiš. Ne znam kud još. Dobro. Bravo. Osta se jedan na jedan s ovim likom. Da, to ti je dugi lik. Sigurno ćete ga ubiti i pobedit ćeš. Ruši ga, ruši ga. Dobro, šuti, šuti. Dobro. Šuti. Dobro. Ok, sad smo u problemu malo. Iznad mene dao samo high ground. Ništa, zagradit ćemo se i čekat. Ne možemo šta ništa. Jako, jesi tu? Da, da. Šta radi on? Sigurno ćeš pobedit. Bilo bi fora da se spusti da ga sruši. Bilo najče. Ali ne mogu. Pa možeš. Ne, imam još jedan ovaj launch pad, ne smijem. Možeš ga rušit ako želiš. Šut, šut, šut. Ja sam to ubio! Ne, drugi su bili! Ostalo mu je 10 HP-a! Ljudi, maj, 10 HP-a mu je ostalo. Jakove, opet smo drugi bili, nevjerovatno. Tako malo nam fali da uvijek zajedno pobjedimo, ja ne vjerujem. Jako je da je odi u lobby samo. Znači, ni tri voj, ovo je bilo toliko unlucky za mene. Mogu sam uzeti SMG i krenut spamat, ali misli se da će on uzeti shotgun. Ali uglavnom nema veze, to se računa kao da smo bili prvi. Jesi tu? Da. Aj, pričekaj sekundu, samo moram nešto napravit. Nitri moji, sad sam se minuto na Discordu i sad on mene nečuje i sad ću ga iznenadit sa novim Battle Passom pa ćemo vidjeti njegovu reakciju. Ako kreće se dobro, continue, idemo mu kupit za taj prvo Battle Pass. Zašto, šta bi je sa tim Battle Passom, Brawl Passom? Čekaj, ajde, ajde. Daj mi reci ti, čekaj sam malo, šta radiš? Da bi se on tebe Battle Pass. Kaj si dobio? Battle Pass. Od tebe. Pa ja sad ti obećam da ću ti kupit Battle Pass. Ako pobjedimo, ja ti kupim. Dobro, nismo pobjedili, skoro, bili smo opet drugi i mislim da zaslužuje svakak moj brat da dobije Battle Pass. Pišite dolje u komentaru ako i vi to mislite. Jako, jesi sretan? Da. Reci ti koliko ti mene voliš. Najviše. Koliko najviše? Puno. Koliko puno? Najviše puno. E, pa tak može. Uglavnom, imaš ti kaj da kažeš? Imaš ti nešto da kažeš? Da. Ajde, reci, slušam te. Znači, uglavnom, da mi mako gift u Battle Pass, a ja sam to skužio. Skužio si da sam ti gift u Battle Pass? Da.
Ha, dobro, kad ti dođe obavijest, nemoj me zezat. Uglavnom, šnitri moji, to bi bilo to od ovog videa. Nemojte zaboraviti zašnitat like i ako želite još ovo, koristite moj supporter creator kod. Jako je, koji? Od maka kad će ja kod. Tako je, koristite moj kod, mi se vidimo u sljedećem, do tada, znate i sami, veliki, veliki... Pozdrav.